Pa se materi s vrućinom, jebate bore, tu non stop posla s tem borima. To drač rosta nenormalno, gledaj, evo, ne znam kam bi se već deo odposla, razmišlja. Kaj bi već dao za gemišta, razmišlja, onako mrzlo kad izjavno domaću pesmu. Znaš kaj bi dao za to, nemaš pojma. Alex! Kaj? Bumo jedno domaću zapopevali skupa. Koga? Jedno domaću! Domaću! Može! Sebi bum pozval stare, se pa je doše. Gledaj, imamo 100 evri, vedemo za lepi na rit, razmeš? Sunce, dok ne zajde, za rodnu grudu i za brege naše. Truba! Još bomo doplatili gemišta, idemo! Idemo! To!